Zdravo ljudi, sa vama Jovan iz Serbian Steam Gamersa i danas ću vam pokazati kako da napravite laganu i efikasnu zamku koja će zarobiti zombi preko noći i sačuvati vas od lopova koji će pokušati da vas opljačkaju. Znači, za zamku će vam biti potrebni klipovi, potisne ploče i kamenje. Znači, evo da počnemo prvo. Iskopate jedan krug dimenzije koje hoćete. Evo ja ću na primjer da počnemo odavde i nek bude, pa ajde, 10 puta 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, opa. Tako. Ovdje sam malo više. Sad, ovaj krug ćete popuniti kliperima, znači stavljate ih ovako uspravno, popunite ceo red kliperima. Kada ste popunili ceo red kliperima, dignete kamen na 3 sprata i onda ovako idete u krug. Opa. Napravite isto ceo krug sa kamenjem. Opa, malo sam previše otišao. Tako. I kada ste napravili ceo krug, možete popuniti, ali ne morate. Ma sve, popunite vi za svaki slučaj. Popunite ceo krug tako da zombi i ostali igrači neće moći da izađu. A sad ću vam pokazati zašto neće moći da izađu. Dakle, kada ste popunili ceo krug, stavljate potisne ploče. Znači, potisne ploče stavljate ovako ispred klipera. Ređate ih. Ovako u krug. Tako, sad ja moram da izađem. Pa, to je to, zamka je završena. Evo zašto sam postavio sad kamen gore, sad ćete vidjeti. Sad ćemo prezovemo jednog zombija. Samo da nađem gde je. Zombi, evo ga. Evo, zombije. Istan ide tamo kod seljaka, hoće da gubije, ali ne može. Evo i zašto ne može? Kliper mu ne da. I on tu sad nema šanse da izađe, a i da pokuša da se popre na kliper ne može zbog kamenja koje je na vrhu. I šta da vam kažem, vrlo lagana zamka. Ko ovdje uđe ne može izaći, da bi delovalo, da bi ljudi više naseli, vi za svaki slučaj stavite jedan kovčeg. Ovako stavite da kovčeg, misli se, ovo sigurno nešto ima, nešto skupo unutra, da vidimo šta ima. I kad budu ušli, nema šanse da izađu. Znači, boga nema. Evo zašto sam stavio kamenje. Evo, ukoliko ne biste gore imalo kamenja, mogli bi lagano se preskoči. I to je to, ljudi. Hvala što ste gledali. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!